Nalazimo se u kući scenarija Narodne biblioteke dr. Dušan Radić. Gost serijala Film i književnost je naš proslavljeni književnik Vule Žurić. Gospodine Žuriću, vi ste bili član žirija na 32. festivalu filmskog scenarija i te godine pobedio je film Ljubav i drugi prestupi Stefana Arsenijevića. Kako su uspomene na taj festival? Pa, prvo, hvala što ste me pozvali u ovaj fini prostor, jer eto, toliko shvatam, tu već imaju i dva moja scenarija koji su učestvovali ovaj ovogodišnji i ovaj pre 3-4 godine. Pa, prvo, to je bilo jako davno, 2008. Sećam se da je bila olimpijada u Pekingu i da smo došli ovde, ja sam došao sa suprugom i fino nam je bilo tih 6-7 dana koliko smo ovde proveli. Koliko znam, tad je bio neki običaj onog prethodnog rukovodstva da zove pisce u žiri. Ja sam, zahvaljujući, moram to da kažem, Goranu Petroviću, mom prijatelju, on me je preporučio kao čoveka koji voli da gleda filmove. Da li sam bio onaj koji voli da čita scenarija, to ne znamo, nećemo da otkrijemo. I jako je dobar te godine bio žiri u smislu što mi je organizator omogućio da upoznam dva izuzetna čoveka, Dušana Spasojevića, našeg dramaturga, koji se u to doba počeo sve afirmiše, sad je već afirmisan, ima iza sebe i nekoliko vrlo dobrih scenarija, i Blaževskog ovoga, režisera, koji mi je bilo baš onako fino da ga upoznam, jer sam obožavao njegov film High Fidelity, to jest onaj Hi-Fi, što je radio po drami pokojnog sada Gorana Stefanovskog. Tako da, jedno lepo druženje, kupali smo se na bazenu, zapamtio sam da su porcija krilaca bila nešto strašno jeftina. I u banji jedna lepa atmosfera i gledali smo, imali smo tu privilegiju kao članovi žirija da gledamo filmove u bioskopu sami, nas troje četvoro. Kao Josip Broz Tito. Kao Josip Broz Tito, ali nije bilo vesterna i nismo se bunili na neke te filmove, nego smo onako odgledali i čitali smo scenarija i to u stvari je neki moj prvi veliki veći susret sa time šta, kako izgleda scenarijo, to je na šta ne može da liči, na šta sve može da liči, a da iz toga da ispadne ipak gledni film, jer je bila velika, sjećam se, razlika između mnogih scenarija, prvo kako su izgledali uopšte grafički i onoga što se pokazuje na filmu, i ja sam naravno kao pasionirani gledalac filmova znao da scenarij je tek početak mukotrpnog rada na filmu, iako jeste kraj jedne faze. I eto, onda sam imao tu sreću pre 3-4 godine da taj film, moj prvi dugometražni film scenarij koji sam pisao za velikog Gorana Markovića, da bude u konkurenciji, čak da dobijem nagradu, čemu se uopšte nisam nadao. I to je sad bila jedna druga stvar, malo čovjek poredi onda kako ljudi reaguju kad se takmiče, da tako ružno kažemo, jer umetnost nije takmičenje, umetnost jedno stvaranje i jedna stalna komunikacija, to bi barem trebalo da bude. Kako ljudi reaguju kad ne dobiju, recimo, neku književnu nagradu, kako reaguju kad ne dobiju neku filmsku nagradu ili dobiju. Ali to je bilo jedno fino iskustvo opet sa druge strane i meni je uvek lepo iskustvo da dođem na mjesto gde ima ljudi koje znam sa ekrana, sa glumcima, da se družiš sa drugim scenaristima, sa nekim rediteljima, jer čuti te razne anegdote, to je jedno, kako da kažem, neka vrsta blagoslova. Da. Čovjek kad je umetnik zna da u tokom života ima tu privilegiju da upozna ili se druži ili se posvađa sa mnogim umetnicima, ali s obzirom da smo mi neki poseban čuda, neki soj ljudi, u stvari neka deca koja se trude, nikada ne odrastu, uvijek je on tada interesantno, naročito kad sretnete ljude koje ste znali, samo obožavali ste ih kao velike glumce ili neke reditelje, i onda sedite s njim i odmah tako priča, neke priče o nekim drugim velikim ljudima. To, ja mislim, dovoljna nagrada sama po sebi, i zbog toga mislim da ovaj festival specifičan je, spaja ljude iza, ne čak iza kamere, nego ljude koji prethode svemu, a to su scenaristi, i one koji ne bi, bez kojih scenarija ne bi ništa vredao, a to su oni koji realizuju taj scenarij.
Zapravo se film zove Ljubav i drugi zločin, a ne Ljubav i drugi predstavnik u Seraku. Sećam se da smo tu raspravili, brzo smo se mi dogovorili, pa mislim kao i ove godine da u stvari neki film koji je ipak po svom značaju i po svom prisustvu već prethodnom, da teško možete sad da idete protiv njega, da tako kaže, da tražite sad neku dlaku u jajetu, da je taj scenarij zaista najbolji, ali već je, kao i ove godine, taj film je bio i na Berlinu i to, i sad vi da ste pravite pametni, da kažete ne, to ne valja. Ali onda uvek dobra prilika, druga i treća nagrada se iskoristi, da se nagradi nešto što je zaista scenaristički, ja bih rekao, vredno. Ja sećam, te godine smo dali za jedan film za decu, koji scenariju koji pisala Vladislava Vojinović, jedno, čini mi se, izuzetno... Princ od papira. Princ od papira, izuzetno vredno delo. Po tome što je to žanr dečiji film, koga kod nas mnogo nema, snimi se jednom u 5 godina neki film i pitanje koliko naša javnost zna za njega. I treća bi bila, kao i ove godine, za neku vrstu žanrovskog filma za četvrtog čoveka, Dejana Zečevića, smo dali nagradu, ali kažem, fino smo se družili i mislim da ovaj festival je dobar što ipak ljudi nisu toliko opterećeni. Ipak ova banja deluje na nas da sujete ipak ostanu tamo negde u gradu, a da ovde bude fino i da sve bude tako fino, čisto, prozračno i zdravo, poput ovog vazduha ovde. Kako uopšte radi žiri na festivalu filmskog scenarija? Da li ocenjuje scenariju ili ocenjuje film, ili ocenjuje i film i scenariju? Pa to je sad, da, kad bi se ocenjivao samo scenariju, zašto bismo se okupljali? Zašto da bi film bio prikazivan? Jel? Logično, da. U stvari, čini mi se da će to najbolje vam kaže Miroljub Stojanović, kako bi te pričali. Sa njim smo baš jučer nešto razgovarali, evo, već o tome. Šta znači kad čitaju nešto, pa da razmišljaju da li to može, znači film tu dovršava, zaokružuje utisak, jel? I ipak mislim da se nagrada dodeljuje za sveukupan uspeh filma, za sveukupnu uspešnost realizacije, jel? Jer sam scenarij sam po sebi možete uzeti, čitati ga, ali pitanje je opet šta i reditelj vidi, kako vide glumci, kako to sve vide. Ja sam to naučio već dugo, ne preko filma, nego preko radija. Ja sam dosta radio drama i odmah sam naučio da u stvari to moje jedna, da taj moj tekst ima upotrebnu vrednost, da tako kažem, da je ona mnogo važnija od nekog umetničkog dometa. Naravno da bez prokušaja da napravite nešto novo, originalno, nema dobrog upotrebljivog scenarija. Ali sam naučio da to nikad neće biti onako ni kako sam ja zamišljao skroz, ni onako kako sam napisao. I samo onda, Boga molite, da taj reditelj bude neko koji to gleda, ko ne odseče tako dve, recimo, strane, samo zato što mu je nestalo vremena, govorim sad o radijskom, a ovde sam imao sreću oba puta za dugometražno što sam sarađivao prvo sa jednim etabliranim velikim rediteljem, sa Goranom Markovićem, a u ovom drugom slučaju, možemo da kažemo sa debitantom, Filip Čolović, jeste radio neke televizijske filmove, ovo mu je bio ipak najveći do sada projekat koji je realizovao i mislim da sam imao oba puta veliku sreću da se susretnem sa ljudima sa kojima sam posle ostaneš u vrlo dobrim odnosima i sa kojima dođe do tog razumijevanja da se ne moramo da se nalazimo, da pravimo bilo kakve kompromise, nego da znamo šta taj film treba da bude, u neku ruku kako treba i da izgleda, da su nam važni jako likovi u oba filma. E sad, to je specifično što su oba filma likovi ljudi koji su istorijske ličnosti i to važne, o kojima mislimo da znamo puno, u stvari ne znamo, i onda tu postoji taj zadatak i mene kao scenariste i reditelja i glumaca koji tumače te ličnosti, da zaborave u stvari na njih kao na ličnosti iz lektire, iz biblioteke, nego da ih donesu da su to ljudi od krvi i mesa, od znoja, od suza, od svojih problema sa kojima se suočavaju i koji su našu istoriju, ono što sam ja radio, uglavnom su pogubno utjecali na te ljude. Ivan Andrić ispadne da je za sada prvi lik, to je književna činjenica, hajde tako da kažem, koji je u stvari, kako je to Crnjanski govorio, uspeo da ispuni svoju sudbinu. Sve ove uglavnom koje sam radio, našto Kočić, to su tragični krajevi, da, bukvalno tragični, sa ranim smrtima ljudi koji nisu doživjeli ni svoju 40. ni 50. godinu. Što se Andrića tiče, možemo da kažemo da je to čovjek koji je samo svojom biografijom, onom zvaničnom, uspeo da odbrani svoju intimnu biografiju. A mi smo se ovde bavili upravo sukobu, susretu tog političkog, bez čega Andrić ne može, istorijskog, bez čega Andrić ne može, e, ali do sad je morao bez tog intimnog, i to duboko intimnog, a mi smo sada malo zagrebali tu, ali čini mi se da smo uspeli samo da kod ljudi stvorimo još
dodatno interesovanje za Andrića i da ga prikažemo, ne možemo da znamo baš kakav je bio, ali ni kakvi bismo voljeli da ga vidimo, nego jednostavno jedan lik u određenoj dramskoj radnji u filmu koji se menja, kako da. To voli da kažu, ne ostaje isti i kako, koji pokušava da razreši određeni problem. Ovde je kod Andrića problem osnovni, šta uraditi sa svojim životom, da li iskoristiti propusnicu, hajde tako da kažemo, koja te vodi u izvesnost, u mir, ili zbog ljubavi prema ženi koju voliš, a Boga mi i prema zemlji koja se zove Jugoslavija, da se vratiš u samo središte pakla. Andrić se odlučio za ovo drugo, zvuči jednostavno i upravo zbog tog možda nedostatka velikih previranja je bilo i teže i Filipu da snimi to što sam ja napisao, jer ja volim najviše da se bavim ljudima, a čim se bavim ljudima, bavim se stanjima. Da. I ja duboko verujem da u stvari od jednog ćutanja, gdje dva lika ćute u kadru, i takako može da je važan scenarij za tu scenu i da ćutanje nekih ljudi ili prećutkivanje ili jedan pogled mogu da kažu mnogo više od razmene, ne znam nija koliko, ajde da kažemo, duhovitih replika. Da. Sada moramo da se prisjetimo jedne anegdote, naime, kada je želeo da snimi film Anikina vremena, Vladimir Pogačić je razgovarao sa Ivom Andrićem i Andrić mu je rekao samo jednu stvar: slobodno skratite, samo nemojte da dopisujete. Da. Pa ovde je u stvari, kad radiš na sa ovakvim scenarijama, je jako važno da u stvari shvatiš da ćeš suštinu čoveka pronaći mnogo više u njegovom delu nego u nekim biografskim podacima. Tako se ispostavilo i za ove junake kojima sam samo pisao, na primjer, u Petru Kočiću. Da. Ili čak kad sam radio adaptaciju za radio Seoba i druge knjige Seoba, da. Suština svega onoga što te interesuje kod tog lika o kome pišeš se mnogo više nalazi u onome šta je on pisao nego onom kako je o njemu pisano. I to u stvari jeste ta vrsta nedopisivanja, nego nekog unutrašnjeg ispisivanja, ajde možda tako da kažemo, nekog palimpsesta unutar mnogo više dela nego lika onoga kojim se ti baviš. Ali ima i prepisivanja jednog pomalo kao postupka, na šta mislim. Mislim, evo juče nakon filma mi prilaze ljudi i kažu kako si ono super ovaj kad Andrić kaže, ne znam nija nešto. Pa ja ih onda s jedne strane razočaram, a s druge strane ozarim, pa kažem ne, to je Andrić, to nisam ja. Da. Ali jedno je čitati knjigu kao čitalac, hajde tako da kažem, a drugo je čitati knjigu kao neko ko priprema neku priču da bude filmovana ili za pozorište, jer vi pronađete u masi tih, hajde tako da kažem, proznih iskaza, pronađete one istine koje shvatite da bi mogli jako dobro da funkcionišu u dijalogu. Ja sam i ovoga puta, kao i za Kočića, iskoristio nekoliko tih za koji se misli da su tek tako napisane mudrosti, a koje u stvari vidite da je Andrić možda sam sebi u sebi izgovorio, pa tek onda zapisao i da je to čak možda kazao nekome. To su ti čuveni, oni njegove kratki segmenti iz njegovih svezaka ili iz znakova pored puta. Da. Ili iz nekih pak dnevničkih zapisa, ti iskazi koji mogu vrlo dobro da se uklope unutar nekog dijaloga, da to bude, da se pretvore u živ govor, što ja mislim za pisca u principu najveći kompliment. Da to bude nešto što teče poput vazduha, što se diše. Poput vazduha. Što ne daje nikakvu vrstu otpora, nego potpuno ulazi u sveukupno telo filma u ovom slučaju, jel? Imate tri realizovana scenarija, kao što ste već rekli, drugi film je o Petru Kočiću, Slepi putnik na brodu ludaka, treći je o Ivi Andriću, ima krajnje poetsko ime, Putovanje na poslednje jezero. Radili ste sa velikim Goranom Markovićem, pa me zanima kako biste vi njega ocenili kao pisca. Gorana Markovića, pa ja se sjećam da sam čitao njegovu ono dokumentarno, sad je objavljeno izdanje Češka škola, ne postoji još, dok je izlazilo u književnim novinama davno, 80. godina. Pa mislim da je, treba se baviti rediteljima i sa te njihove književne, ajde tako da kažem, strane, jer tu se vidi, jer pretpostavljam da tu oni uspevaju da urade ono što nisu uspjeli da realizuju. Ja znamo, naravno, da je mnogo teže snimiti film nego sesti i napisati nešto, pa objaviti. Goran je inače napisao mnoga svoje scenarija, međutim ova naša saradnja je bila stvarno neverovatna, jer on je
bio, ne da je bio kooperativan, nego je bio, sve vreme se postavio, jeste, on je reditelj, on, na njemu je, on će ili da propadne ili da uspe. Ali je vrlo dirljivo za mene bila ta njegova briga da, da slučajno nešto, ako bude menjao u tom scenariju, menjao je jako malo. Kad smo došli do finalne verzije, pisanje te finalne verzije, mislim, meni u kompjuteru da piše da je to osma verzija. Ali ja sam na to navikao, znam šta je pisati kratku priču, znam šta je pisati članak za novine, a i znam šta je pisati scenariju. Scenariju je jedan rad, morate prvo da postavite priču, pa morate da napišete sve to u prvoj verziji, to je tek početak posla, onda kreće to saživljavanje, neka vrsta matematike scenarija, koliko ja vidim, ja nisam školovani scenarista, ali opet, od početka kad počnete da radite, vama se u glavi pojavlja neki film, vrte se neke scene, imate neke osjećaje za vreme, dakle za ritam, za sliku, za boju, da, pozadine, za kako ti junaci izgledaju. I ja, ono što je meni drago, ja uspevam posle kad se film završi, ne bežim od tog da ih pogledam, uživam u tome, jer uspem da ih gledam, da zaboravim sve ono što znam, i ako sam bio nekad na snimanju, mada oni ne vole da pisac dolazi na snimanje, kažu, a evo ga, gotovo, završili smo. I stvarno, jednom sam bio, trebalo da snime nešto vrlo jednostavno, i oni spostavili da su 30 puta vraćali, ja sam rekao, idem čim sam otišao, oni su to uradili, jer valjda postoji neka vrsta, da li je to... Naravno, to nije nikakva vrsta otpora, nego nekakva vrsta onda posebne odgovornosti pred onim koji je to kao napisao. Da. Ali ja to tako ne osjećam i ja mislim da mi je pomoglo, naravno, to prvi put. Kad sam sa Goranom radio, da radiš sa jednom takvom, sa jednim takvom čovekom čije si filmove gledao još kao klinac. Dobro se sećam poslednjih kadrova filmova, filma Specijalno vaspitanje, koji sam gledao kao mali dečak. Da prosto nisam htio da idem iz bioskopa, jer sam mislio da mora da se desi konačno nešto lepo u tom filmu. Ne desi se, naravno. Tragičan kraj. Ali ispričao sam to Goranu i vidim da to, te, neka ta vrsta razmjena priča znači. I onda smo nastavili mi da se družimo i ovako preko knjiga, da mu ja poklonim neke moje sledeće knjige koje su izašle, pa da malo o tome nešto diskutujemo. A stalno spominjemo, govorimo tri filma, a ne spominjemo taj prvi. Jer to je u stvari film koji sam pisao za diplomski rad mog komšije i prijatelja Miloša Ajdinovića, koji sad živi u Americi neko vreme. I to je bilo isto jedno lepo iskustvo, jer bez toga, ja sam sa Milošem radio nekoliko njegovih studentskih filmova, ne bih, kako da kažem, prošao tu kilometražu koja je dovoljna da čovjek onda stekne neku rutinu i da zna, jer raditi sa mladim rediteljem koji hoće odjednom sve, i u principu ispadne mnogo teže nego sa ovim koji je već sve i uradio, pa ima neku rutinu. Ali mi je drago što je Miloš prepoznao tu svoju, taj svoj sklonost ka komediji, ali ne bilo kakvoj. I mi smo zaista, to je bila potpuno drugačija vrsta rada, jer smo nas dvojica smo sedeli zajedno pred ekranom, ja za tastaturom i kao da vozimo neki traktor. Smo se polako probijali kroz taj gustiš ideja i došli do tog filma, scenarija za film koji se zove Mrtav čovjek neštuca, koji traje 45-50 minuta, nije ni tamo ni vamo, ali je interesantno da u tom filmu svi glumci koji su se pojavili posle su počeli vrlo brzo da ostvaruju dobre uloge i da igraju i po serijama i tako. I to je isto meni drago da uglavnom ljudi koji, ajde tako da kažem, izgovaraju rečenice koje sam ja napisao, nakon toga primete ih i oni dobiju dobre poslove. Što je neka, kako jedna vrsta stvarno lepe satisfakcije. Da. Kako komentarišete aktuelnu polemiku, aktuelni bojkot Ninove nagrade od strane pisaca? Pa ne znam sad da li aktuelan, već je prošlo, onda je došla ova korona, pa se ispostavilo da sada se svet međusobno bojkotuje. Prosto vas pozivaju da bojkotujemo jedne druge, da prvo to stavljanje maske, pa držanje distance. Sve je to neka vrsta bojkota, da se malo našalimo. Pa, naša književna scena je kao i cijela kultura u jednoj vrsti velike krize i jednoj vrsti pomeranja. Ljudi su uglavnom ono što rekao bi što je zajedničko, ovako možemo da govorimo o nekim interesnim grupama, poetičkim razlikama, kako god hoćete, da je u stvari zajednički imenitelj za sve nas jedno u stvari tiho, dugo, i gorko nezadovoljstvo. Znamo da je teška situacija svuda, znamo da se menja odnos
uopšte prema književnosti u svetu, ali ovde kod nas postoji jedna vrsta, ne znam nija kako bi rekao, nekog samoosujećivanja, ajde tako da nazovemo. Ninov žiri je uvek radio pod određenom vrstom ili samo pritiska ili politički pritisak, a ne verujem do sama činjenica da sam Ivo Andrić nije dobio prvu Ninovu nagradu, zato što kao navodno Prokleta Alija nije roman, dok eto, Daleko je sunce jeste ili roman. Vam govori koliko to ide, ja ništa nemam protiv Dobrice Ćosića, naprotiv, pročitao sam skoro sve što je on napisao, veliki sam ljubitelj Vremena smrti i te uopšte sage o Katićima, ali to vam već govori da je knjiga, da je nagrada napravljena iz političkih razloga. I kako se ta politika menjala, tako su se menjale i te neke interese, pa nekad se to potrefi vrlo često, češće se nije poklopilo. Ovog puta je, međutim, postalo mnogo očiglednije, čak iz izjava članova žirija ovog aktuelnog, da oni automatski a priori, ni ne želeći da čitaju, odbacuju neke, da li autore, da li teme, što je sramotno. Međutim, sramotno je u stvari uopšte što je uopšte do toga došlo, i sad bi bilo vjerojatno očekivano neka takva vrsta reakcije. Ja samo mislim da ta reakcija je bila, kako to Srbi vole da kažu, nije dobio dobar tajming te reakcije, iako akteri te reakcije su ubeđeni da su radili dobro. Ja mislim da nije u redu kolegijalno spram ljudi koji su ostali u konkurenciji, da je ta odluka saopštena 7 dana pre odluke žirija, a ne posle, jer bez obzira koliko god se ne slagali, ne bi smeli da se ne podnosimo. Jer svi pripade, u stvari, i svi autori koji su bili na neki način, ajde najkonkretnije kažemo, možemo čak da kažemo neki način antisrpski raspoloženi, pa počeo od Svetislava Basare, primajući tu nagradu, oni samim tim potiru taj svoj odnos i postaju sastavni deo kanona, ajde tako da kažemo, znači prihvataju da su deo nečega čega su se odricali ili gadili ili kritikovali teško, svađali se sa tim. Ali u trenutku kada im priznaju da im je stalo da dobiju tu nagradu, oni automatski prihvataju da su postali sastavni deo te kulture. Pa prema tome sad pas i kontrabas ili vaznesenje Lubardino, gde je razlika? Ne bih rekao da postoji, a prošlo je 30 godina između jednog i drugog. Menjaju se ljudske neke sklonosti čitalačke, kritičarske. Ono što sam ja u toj polemici u stvari najviše zamerio, ja sam zamerio samom Ninu. Zašto nije iskoristio očito nezadovoljstvo velikog dela onih bez kojih Ninove nagrade ne bi bilo, to su romanopisci. Zašto nije iskoristio da na svojim stranama otvori mesto za jednu polemiku koja ne bi bila vređanje, svađa, nego gde bi se izneli određeni stavovi da vidimo gde smo. Kao između Kiše i Bulatovića, na primjer. Na primjer, mada pitanje oko čega su oni krenuli da se raspravljaju, pa završili o književnosti, to i nije za ovaj intervju, nego možda za neki film, da. To zna. Ali osnova je da ja duboko verujem u neophodnost rasprave, u nemogućnost ideološkog ili poetskog jednoumlja, ali sa druge strane sam veliki protivnik te ružne, prizemne svađe i vređanja. Mada, naravno, ovo nije ni prva, ni jedina svađa takvog karaktera koja se desila. E sad, došla je korona, pa je sve to prekrila. Vidjet ćemo šta će se dešavati i u buduće, koliko će to sve sada traje. Evo, ove godine najvjerojatnije neće biti sajma knjiga, pa onda već sad ne znamo da li će biti i sledećeg. Da li, s druge strane, postaje se pitanje zbog čega bi ta Ninova nagrada bila večita. Sve ima svoj početak i kraj. Pa da li traje 10 godina ili 100 godina, možda je došlo vrijeme, s obzirom da po meni Nin postoji jedino zahvaljujući toj nagradi. On više nije, on je potpuno ispražnjen iz onog svog prethodnog smisla, ali to nam isto govori da koliko je književnost u stvari usamljena i koliko pisci u današnje vrijeme vapiju za nekom vrstom ozbiljnog tumačenja njihovih dela, jer se sve svelo na reklamu. Ne postoji prostor gde bi kritičari ili ozbiljno mogli da progovaraju o određenim delima, pa da ta kritika ne bude ili hvaljenje ili kuđenje, nego razmatranje. Tako da tu je dosta teška situacija, ali možemo da kažemo kakva je situacija, recimo u fudbalu i u bilo kom sportu, isto i ovako i u kulturi, s tim što ja ipak tvrdim da mi
imamo mnogo bolje pisce nego futbolere, jer svaki pisac kad istrče na teren suočavanja sa bilinom ekrana, da uvek sve od sebe. To može nekom da se dopadne ili ne, da oceni da je to neuspelo, ali pretpostavljam da svi mi, kad god hoćemo nešto da radimo, uvek dajemo sve od sebe. U tom trenutku najbolje što možemo, jer je bilo glupo kalkulisati sa sopstvenim bićem. Dok ovi drugi, ti futbaleri, oni malo mogu da dignu čarapu, pa da nešto uvati igrač, pa da se previjaju ili ne znam ništa, nešto drugo, ali uglavnom to je to. Ovo traje, proći će u nekom trenutku i to će jednom da se zove, hajde tako da kažemo, juče. Ono što jeste problem, to je da, bojim se, ima dosta romana koji su dobri, ne uspevaju da pronađu svog izdavača, ostaju u rukopisu, dok razna laka štiva prigrabljuju sebi samo zato što su prodate u mnogo primjeraka i neke epitete kao velike književnosti, ne do bog romana, decenije i tako, i tu je neki problem, ali ne znamo dakle bi to krenulo da se rešava, tako da piscima ne ostaje ništa drugo sem da kad se nekad posvađaju, pa se malo dure, pa se malo ne trpe, svi smo mi umetnici, tako to ide. Da. Ali sa druge strane ništa nam ne preostaje, nego da, što kažu, usaju svoje kjuse, da se povuku u svoje neke radionice i da gledaju da ono sledeće što će da urade bude, ako ne najbolje do sada, ono makar drugačije od onog što se do sad radilo, i da živimo sa tim pomireni, da je jednostavno takvo vreme. Ne možemo da ga menjamo, sem da se trudimo da budemo sve vreme pošteni prema sebi i prema čitaocima. Koji su vaši omiljeni filmovi rađeni po književnim delima? Pa, sad kad bismo gledali, možda čak da se kaže i tačno u podne, pošto je to, koliko ja znam, film koji je nastao na osnovu neke jedne priče. Cimermana režira. Cimermana jeste, ajde da kažemo to, ili na primjer, evo sad mi pada na pamet Apokalipsa sad, jedna potpuno suluda adaptacija Konradovog Srca tame, jeli? Ili recimo, ajde, Solaris Tarkovskog, iako ja nisam nešto ljubitelj naučne fantastike, ali u stvari sva te su stvari da pokazuju kako književnost, ili na primjer bilo koji Houstonov film, čak ili Hitchcockov, jer je to interesantno da su većina njihovih filmova, tih po meni najvećih reditelja, ne Hollywooda, nego svetskog filma, uvek su imali literarni predložak. To što su to znali da budu priče koje nisu vrhunske, nisu remek dela, ipak vam pokazuje koliko je važno da reditelj veruje u pisanju reči, da se oslona na nju. I tu je možda sad problem današnjeg filma, naročito kod nas, što se na neki način beži, čini mi se, od, kao što i u pozorištu odlučuju da im nije važan pisac, nego će oni da sednu, da rade neke radionice, da kažu svoje iskustva, sve je tu u redu, ali sve je to gospodin Dostojevski, na primjer, već napisao, to što ti pokušavaš nešto, ili Čehov, ili ne znam nijako, tako da malo se danas oslanjaju, ja mislim, filmski radnici, naročito kod nas, koliko je propušteno šansi da se adaptira nešto iz naše književnosti. Dovoljno je da vidimo da i dalje nemamo adaptaciju Hajduk Stanka, na primjer. Šta ćete dalje? Evo sad vidim da se radi ova adaptacija Nečiste krvi, kako god da ispadne, odlično je. Da. Zato što će ljudi da se sete ili, ne do Bog, prvi put čuju za Boru Stankovića, jednog od naših najmodernijih pisaca, autora prvog modernog srpskog romana Nečista krv, koji je u stvari kao Andrićevo delo teško uhvatljivo, teško da tu može nešto da se, ali ajde da probamo, ajde da istražujemo, ajde da to probamo da prenesemo na platno i da u stvari odamo počast da pokažemo koliko ne može bez velike književnosti, visoke književnosti, pa i one niže, ajde tako da kažem, upotrebne književnosti, da u stvari dobrog filma, ja mislim, ne može da bude. Koje su najfilmskije priče Vuleta Žurića? Pa ima ih dosta. Ja ne pišem misleći da će nešto da bude film, ali one priče koje se tiču malih, običnih ljudi, znači negde iz nekog sredine stvaralaštva, našto recimo iz ove zbirke Kad te načuo,
pa možda čak sad i zove, što su izašle najbolje priče i nekoliko novih forenzika Itake, bi mogle da se pretoče, ja mislim, u neke... Mislio sam da ću uspeti nešto, ali nije jutog bilo, je priča koju sam pisao povodom stogodišnjice rođenja Branka Ćopića, ne Republika Ćopić, bilo i tu pokušaja nešto da se radi, nego priča Orlovi ponovo lete, jedna omladinska priča, koja je prepričani roman, kako sam ja nazvao, ona, ja mislim, bila, ona je dosta filmična i moglo bi tu nešto da bude, ali za sada od toga nema ništa, ali ja volim film, volim jako da gledam filmove, kao mali sam volio, onda imao sam tu privilegiju u Sarajevu, odrastao sam na 30 metara od Sarajevske kinoteke i išao malte ne, 2-3 put dnevno da gledam filmove. I ono što je ono najvažnije za filmofila, da gledam po 10 puta jedan te isti film. Tako da ja kad pišem, na neki način gledam. Ne sada iz želje da neko to prepozna pa da režira, nego jednostavno, valjda sam tako uspostavio sa sobom neku vrstu odnosa, da volim da proizvodim slike. Pa ide tako da kažem, iako se bavim ljudima uglavnom, ali da proizvodim neke čak i slike stanja i da to često se pozivam na neke reditelje, na neke scene. Mada sam čak i u prvoj knjizi, ovoj, gde su bile kratke priče, imao sam neku priču, neka dva radnika koji se kao približavaju i razgovaraju u stvari o divljoj hordi Sema Pekinpova. I zadnja je replika u toj priči, ovaj jedan radnik pogleda u čitaoca kao u kameru i kaže, ovo da oprostite za jebanciju, posvećujemo Tirketu. Jer činjenica da mislim da smatram da je Bogdan Tinanić jedan od naših najboljih, ne proznih, kako bi se to danas na engleskom kaže, non-fiction pisaca, jedan od najvećih duhova koji u stvari nakon svoje smrti nije dobio adekvatnu neku vrstu zadovoljštine. Hajde tako da kažem, dovoljno govori koliko sam ja sklon toj fuzi, hajde tako da kažem, nečeg što je jako ozbiljno sa onim što jeste neka vrsta zafrkancije. Mislim da bez toga dobrog izraza nema i jako volim da ih gledam, takve filmove koji su jako ozbiljni, ali su s druge strane i zabavni, pa tako i smatram, na primjer, Quentina Tarantina za jednog od značajnijih, ne samo reditelja, nego umetnika, ajde, kraja 20. početka 21. veka, koga čini mi se posebno mi razumemo, nekako mi on, iako je svetski, često mi se čini ko da ima neku čudnu metafizičku vezu sa nama ovde. Da, mislim da je poslednji film Veliki povratak Tarantina bilo jednom u koronu. Ja sam samo predvideo da će da bude nešto s ovom koronom, reagujući iz pozicije sarajevskog detinjstva, na način na koji je ponizio Brusa Lija, rekao sam ovo neće da izađe na dobro, ali to nam dovoljno govori koliko od nas Tarantino tera nazad u bioskop, koliko od nas pravi one prvobitne bioskopske gledaoce koje osvoji to platno i ta slika koja te drži od početka do kraja, on u stvari svaki put od nas napravi i decu koja su došla u bioskop, kojima je dovoljno što su pred velikim platnom, pa raširanih usta, očiju i ušiju, gledaju u te pokretne slike, kako je to Nebojša Đukelić, pokojni naš veliki isto tumač filma, hajde tako da kažem, ili prezenter, nazvao onu svoju čuvenu emisiju s koju smo mnogi odrasli i odrastali. Gospodine Žuriću, najviše hvala na razgovor. Hvala vama i želim vam još mnogo scenarija u ovoj vašoj biblioteci i mnogo lepih razgovora sa mojim kolegama. Očekujemo i od vas da nam pošaljete neke scenarije koje nam fale.